Amerikaner ja als Helden empfangen. Um das einfach mal so deutlich zu sagen. Es wurden Rufe laut, es lebe Amerika. Also die Leute haben gesagt... Njemu je interesantno, ljudima kako je to pravi medij. Ja na svaki semafor kad stanem za nju, ono od kola od prozora otvara, kako si to, šta je to, šta je to? Pa kažem kola. Kaže koja kola, ja mu kažem Dijana isto. On kaže kako ste smislili i tako da radi. Pa tako smo smislili, kaže. Ili to da smislimo ili nešto bez veze. Kako da radim. Ja izađem dnevno dva puta. Po kante, kad nema panduri ovde, sabraćaj. Dva puta, a kad ima jedno put, ako mogu da pobegnem. I kad ima lošo vreme, ne izađem. Koliko zaradim ja 100 dinara? Ko nađem neki alumin, neki odvod, da mi zove ljudi da radim, malo više, ali po 100 dinara naturo mi stane. 100 trošim, 100 vadim. Samo da ne vučem kolicu džabe. Pa imao sam 3 komada. I jednu Dejanu sam prodao, imao sam ženu u bolnicu. Bilo mi u porođaju pre godinu dana i po. Bio na carski rez, bio na operaciju. Pa to mi je žao što sam prodao. Stani. I drugu sam prodao isto. Bio mi majka tamo u Podguricu. Šta se odavio na brod. Onaj Da, u brod. Umrio, ne znam šta, bio sam u Podguricu. Tražio sam šta je za nju, za ovo. Ništa nisu mi rekli. I to Dejanu sam prodao zbog toga. Kad sam došao, trošio sam pare. I ni imao sam posle. Sam radio za motor, onaj mali. Radio sam. I kupio sam ovo, godinu dana imam. Više ne prodam. Zašto da prodam? On za mesec dana to pare zarađuje. Samo za karton. Ne može svakog ovo da se uradi. Znači, najpogodniji auto, stari Citroen, to jeste Dijana. Znači, njoj može da se odvaja šasija od karoserije, zato što ona je najpogodnija, ona ima svoju šasiju. To kod drugih automobila ne može se skidati tako lako, jedino može kod Dijane da se skida
preko Dijane skidamo i pozadi zavarimo korp i ona je već spremna za papir. Ovaj, kad skidamo prednju haubu od nje, ona više ne liči na Dijanu na auto, ovaj, liči na neku poljoprivrednu mašinu, tako da ovaj, ne treba nam tehnički pregled, ne treba nam tablici, tako da možda je vozimo po gradu. To je to nama pogodnije zato što smo brži i efikasniji u radu od ovih što guraju policiju. Znači obrćamo više ulici, više krajeva, obrćamo dok on prođe jednu ulicu. Zato što u tom pogledu mi smo mnogo puta više brži od njih. Znači svi im pokupimo robu, pre njih idemo. To je naš cilj. Ja vozim ovo, na volan mi je pamet, na košice, na gume, kao da donesem neki paćelep za porodicu, da zaradim, da ima, da ne idem kod drugi, da tražem. Ovdje ne postoji nikakvih služba za sirovina, za kartoni, za gožđe, za alumin, za flaše, za tegle, a to mi mora da radimo. Ali to nije bio posao za nas, ali i mi imamo za radu da živimo, da imamo da živimo. Inače ovako krenemo ulicom, vidimo neku staru Dijanu. Ona pitamo nekog ovako uz put, pošto ne znamo ko je vlasnik od Dijane. I on nam kaže ako znaju ko je vlasnik. Idemo tamo i pitamo da li je za prodaju. Onako mu je za prodaju, on prodaje, znači i pitamo koliko je cena. Ako ovako jeftino za prodaju, mi kupimo i donesemo kući to. Uzmemo sa sve kačem, to sećemo tako. Donesemo kod nekog majstora, nam vari, to pravimo i tako. Ima dobar motor. Košarice mu radi. Pa ćemo mu radi, dobro, dobro. I gas mu nije loš. Točko je se prazne, to ćemo da kupimo i to. Pa ima dobro na ovoj gome, sad čuvani. Važi, hoćete doći? Popiši se. O? Da, babo, sa zdravljem potražiš pare? A ti sa zdravljem da je koristiš.
smo živjeli inače i za Srbije i za Šiptare tamo dok nije počeo rat. Kad je počeo rat, i posle mi smo bili na naše domova kući, posle došao Šiptar u noć, jel hoćeš, kaže, da dođeš da budeš očeka. I mi nismo hteli da idemo s njim, pa smo išli na stranu od Srbije. Kad smo išli na stranu u Srbiji, smo se borili koliko smo mogli i posle kad smo vidjeli što nema kraj, smo pobjegli za Beograd. Ništa, pare ne dobijemo od nikoga, ne dobijemo, samo Crnog krsta dobijemo na mesečno. Dobijemo ja za dve deca, dobijem 20 kila brašna i dobijem 2 kila ulje i 2 kila šećera. A to ne mi zadovoljan mene, ali ja bez radim u kante, nema ništa. Ne treba da idem po kante, pa treba... kazme sam pričao jučer koliko sam platio kazme, ali to čuti više, prekinite. Crkva se završi, Boga mi, brzo. Brzo ima da se završi i brzo hoćemo odavde da se selimo. I mora, puno ima ovde, ima puno Romi i pali tu svašto, ono, ovo, i smeta crkva. Smeta, ali šta ćemo, mi znamo šta smeta, ali nemamo gde da idemo. Život Tito živ, imali smo sve i svašta. A sada, kako da vam kažem, dobro i ovaj život nije loš, ali bilo je malo bolje. Te možeš da spavaš kad je bio Tita? Mogao sam da spavam i na ulici, niko me nije dio. Dobro i sad nije loše. Nećemo i sada se žalimo toliko, ali ipak je sve u svemu nije loše. Sad sve je lopov, sve krade. Ma ne, ima. Pa te ima pare, banku nema pare, čoveče. Jebe. Nema, ali biće. Kad biće? Biće i lovo. Ti si bogat, ja sam siroma. Vidi šta radi, ptice, vidi. Na karton. Na smeć. Ne, ti život ti jebe. Šta ti fali ovako? Šta mi fali? Fali bez struje ovde, bez voda, bez kurac. Mane, zade si takinom. Zade si takinom. Ali najviše nama koristimo kao da imamo agregat u kuću, kao da imamo struju, koristimo VDJ-ane. I koristimo za struju, za decu, da jedemo leba kako treba, kao ljudi, kao svi šta ima, i mi imamo struju, malo struju, ali gleda se. On se puni, jedino najbolje ovaj je. Arkatel, imao sam svaki telefon, ali nije toliko. Znaš, idem punim pa na struju kod ljudi ovako, pa sad dva nije, ovaj stavimo sad plus minus. Evo, stavio sam da se puni, pa sad za 10-15 minuta on se puni na akumulator, samo jedin on, drugi ne može. I drži mi 3 dana, 2 dana, to je non stop, bolje od struju. Baš evo, kumulator, to sam punio, punim u dan dva kumulatora, tri, koliko puta izađem po kante, toliko puta punim kumulator. Iz kumulatora, pa uzmim ovde, stavim kumulator, veći si ne, tu stavim kumulator. Joj, tetke, se već čašara, klima dživi. Što ti, čut će ti. Ovo, beži se. Evo, bežim to. Kolave rani, sviđamo među gajke. Popravim svetu. Evo, kastofon na njega mogu da vidim, mogu sijalicu, ali da budi dobar kumulator, može nedelju dana da se gleda televizor, ali mi stari kumulatore nađemo uve po kante, pa stavimo, punimo, to nisu dobro. Thank you.
please. I have the stuff that you want. I am the thing that you need. She looked me deep in the eyes. She touching me so to start. She says there's no turning back. She got me prestige, who promised fortune and fame, a life that's so carefree. She's saying that's okay. Hey baby, do what you want. I'll be your night loving thing. I'll be the freak you can talk. I don't care what you say. I wanna go too far. I'll be your everything. If you make me your star, Dirty Diana. Y todo esto. Ali na ovoj nema kumulata, slabio se. Slabio se. Bog dinama, neće puni dinama i zato mora da se nagurku i da se pali. Gdje sam ja? Hoćemo da guramo samo malo da palimo. Ajde. Krivo, nije mi ništa krivo. Ja sam nisam htio. Oni su htjeli, hoćeš u školu, ja sam rekao neću i gotovo. Doviđenja, mi sam rekao ne moraš. I otišli su. Dao sam decu u školu prvu da se nauči malo srpski i da ide u školu. Pa ovi u Karaburmu, u Surčin, u Novi Beograd, svaki deca dobije nešto ovako pare svaki mjesec. A mi ovdje nosimo decu godinu dana, skoro ima i 2 godine, ništa nismo dobio za decu. Ni patike, ni neki pantolone, ni majicu, ništa. Samo daje po jedan šampun tu i ništa više ne daje. I samo će da nosim još neki dan i više neću. Zašto? Šta ima tu? Ništa. Svaki dan mora da mu dam po 50-60 dinara. Pa da ide u školu. Šta ima u školu? Jednu kiflju mu daje i jednu mleko mali. Kad dođe kući, ja opet gladan.
zbog toga, ako lutam ja, na primjer, onda ne luta više. Da uđe negde u posao, u gračistoća, da vozi nešto, da zna. Već on tako mali zna da vozi sad kola i ne zna toliko, ali koliko godine ima, 8 godina, zna dosta. Ovo, moje sina, 8 godina ima i bolje od mene vozi. Bolje, više si gledali samo preko kamere, otišao se, vratio i došao na krug. Evo, ovaj moj sin, 8 godina ima, Sultan. Ja imam 13 godina, idem za 14. Idem prvi raz, da bi ja bolje to. Kad dođem, obučem drugi stvari, jedem lepo, umaram se malo i idem da radim ovako. Vozim Dijanu od 3 godina i ništa nikad nije mi se desio, ni neki udes, ni ništa. Niko nije mi stopirao, nisam negdje udario, nigdje. I od sad neki, šta znam ja, neki novi vlast ovaj. Odjednom su počeli uvek gdje nas vide stopira, kaže daj dokumente, traži dozvolu, traži sve, mi nemamo i ne smemo više da vozimo i tako. Moram čekamo dok ono odvaze, tek ono vidimo ako nisu tu, mi idemo da radimo. I kad dođemo sa posla, opet nam vatu tu i pišu nam opet kaznu. Kažem da nemamo para za vozačku da položimo, nismo pismeni. Kažu da to nama ne interesuje, vi morate da imate vas prve sve da bi mogli da vozite. Ne pobegnem ja od njih, nikako. On kaže, ja molim dva puta, tri, kaže, može, molim te da mi pokloniš ono ovo. On kaže, ne može. Kažem, piši kaznu. On kaže, ako ti je dobro, kaže, da platiš kazne, kaže, vozi i dalje. I ja vozim i dalje. So old, this my darling I've been told. I don't care just what they say, 'cause forever I will pray. You and I will be as free as the birds up in the trees. Oh, please stay by me, Diana. Dinar i po se flaše, voži isto dinar i po, aluminijum 40, bakar 65, karton 2 dinara i tako dalje. Koliko djeca ih zove do čepu? Veće. Thank you.
Inače, 1600. 1600. Evo, ovo za papira. 1600 dinara, nema. Skidamo i pozadi zavarimo korpi, ona je već spremna za papir. Ovaj, kad skidamo prednju haubu od nje, ona više ne liči na Dijanu, na auto. Ovaj, liči na neku poljoprivrednu mašinu, tako da ovaj, ne treba nam tehnički pregled, ne treba nam tablici, tako da možda je vozimo po gradu. To je to nama pogodnije zato što smo brži i efikasniji u radu od ovih što guraju kolica. Znači obrćamo više ulici, više krajeva obrćamo dok on prođe jednu ulicu. Zato što u tom pogledu mi smo mnogo puta više brži od njih. Znači svim pokupimo robu, pre njih idemo. To je naš cilj. Ja vozim ovo, na volan mi je pamet, na košice, na gume, kao da donesem neki pačelijep za porodicu, da zaradim, da ima, da ne idem kod drugi, da tražem. Ovdje ne postoji nikakvih služba za sirovina, za kartoni, za gožđe, za alumin, za flaše, za tegle, a to mi mora da radimo. Ali to nije bio posao za nas, ali i mi imamo za radu da živimo, da imamo da živimo. Inače ovako krenemo ulicom, da vidimo neku staru Dijanu. Ona pitamo nekog ovako s put, pošto ne znamo ko je vlasnik od Dijane. I on nam kaže ako znaju ko je vlasnik. Idemo tamo i pitamo da li je za prodaju. Onako mu je za prodaju, on prodaje, znaš, i pitamo koliko je cena. Ako ovako jeftino za prodaju, mi kupimo i donesemo kući to. Uzmemo sa sve kačem, to sećemo tako. Donesemo kod nekog majstora da vam vari to. Ma ne, njemu je interesantno ljudima kako je to pravi. Ja na svaki semafor kad stanem za nju, ono od kola od prozora otvara, kako si to, šta je to, šta je to? Pa kažem kola. Kaže koja kola, ja mu kažem Dijana isto. On kaže kako ste smislili tako da radi. Pa tako smo smislili, kaže. Ili to da smislimo ili nešto bez veze. Kako da radim? Ja izađem dnevno dva puta. Po kante, kad nema panduri ovdje sabraćaju dva puta, a kad ima jedno put, ako mogu da pobegnem. I kad ima loše vreme, ne izađem. Koliko zaradim ja 100 dinara? Ko nađem neki alumin, neki odvod, da mi zove ljudi da radim, malo više, ali po 100 dinara naturo mi stane. 100 trošim, 100 vadim. Samo da ne vučem kolicu džabe. Pa imao sam 3 komada. I jednu Dijanu sam prodao, imao sam ženu u bolnicu. Bilo mi u porođaju pre godinu dana i po. Bio na carski rez, bio na operaciju. Pa to mi je žao što sam prodao. Stani. I drugu sam prodao isto. Bio mi majka tamo u Podgoricu. Šta se odavio na brod. Onaj, da, u brod, da, u brod. Umrio, ne znam šta, bio sam u Podgoricu. Tražio sam šta je za nju, za ovo. Ništa nisu mi rekli. I to Dejano sam prodao zbog toga. Kad sam došao, trošio sam pare. I ni imao sam, posle sam radio za motor, onaj mali. Radio sam. I kupio sam ovo, godinu dana imam.
više ne prodam. Zašto da prodam? On za mjesec dana to pare zarađuje. Samo za karton. Ne može svakog auto da se uradi. Znači, najpogodniji auto stari Citroen to jeste Diana. Znači, njoj može da se odvaja šasija od karoserije zato što ona je najpogodnija, ona ima svoju šasiju. To kod drugih automobila ne može se skidati tako lako, jedino može kod Diane da se skida, jer kod Diane se skida. Smo živjeli znači, i za Srbije i za Šiptare tamo dok nije počeo rat. Kad je počeo rat, i poslije mi smo bili na naše domova kući, poslije došao Šiptar u noć, jel hoćeš kaže da dođeš da budeš očeka. I mi nismo htjeli da idemo s njim, pa smo išli na stranu u Srbiji. Kad smo išli na stranu u Srbiji, smo se borili koliko smo mogli i poslije kad smo vidjeli što nema kraj, smo pobjegli za Beograd. Ništa pare ne dobijemo od nikoga, ne dobijemo, samo Crnog krsta dobijemo na mjesečno. Dobijemo ja za dve djeca, dobijem 20 kila brašna i dobijem 2 kila ulje i 2 kila šećera. A to ne mi zadovoljan mene, ali ja bez radim u kante, nema ništa. Ne treba da idem po kante, pa treba... Kazme sam pričao jučer koliko sam platio kazme, ali to čuti više, prekinite. Crkva se završi, Boga mi, brzo ima da se završi. Amerikana, ja, als Helden empfangen. Um das einfach mal so deutlich zu sagen. Es wurden Rufe laut, es lebe Amerika. Die Leute haben gesagt... Thank you.
mi i tako. Dobar menjač. Bilješ mu radi, odiš. Ima dobar motor. Od košnice mu radi. Pa ćemo mu radi, dobro, dobro. I gas mu nije loš. Točkuje se pravne, to ćemo da kupimo i to. Pa ima dobro na ovoj gome, sad čuvani. Važi, hoćete doći? E, babo, sa zdravljem potražiš pare? A ti sa zdravljem da je koristiš.